Gravitacija. Gravitacija je uže. Moja cijela karijera bazira se na ovoj ideji, na ovom momentu, decenije. Ako je teorija ujedinjenja tačna, uskoro ćemo moći da zauzdamo crnu rupu. Ništa više neće biti kao pre. Pomoć! Sfera se raspada! Šta se desilo? Gde sam ja? Zašto me odvodite? Oslobodi me! Kakva je to muzika? Samo polako, samo polako, samo polako, samo polako! Brzina, masa, ubrzanje! Mnogo je to za jednu osobu. Daću vam potpuno novu definiciju reči. Patnja! Univerzum, on peva za mene! Samo polako. Šta je ta muzika? Sloboda. Zatvor. To je samo iluzija. Gravitacija je uže. Spremite omču i uže. Samo polako.